Čaba, mene su i bili. Mati me bila batom, oni što sam jete. Poslala me da istiram i žita one ovce. Upale u žito, ja pustila žito, ugledala njega. Ugledala njega s biciklom, ode na posao. Kud je išao, ne znam ja. Ja tamo njem, do cesti je došla. Kad sam došla kući, mene čeka oni bat. Ubila me smjela. I opet došla za njeg. Čaba je. Kad se voli, a školsko je to sve. Ali u vas je to u filmovima, u serijama. Ma film, film. Turske serije. E, turski, dobro si, pošao sam reći film, znači... A deda ti kažem, ali evo, sretan on će reći. Sretan za šetak, nije bilo smrtnog slučaja, ne daj Bože. Neć, of kakvi, ja sam mislila rekla ima pušku i pištol, ubit će me koga. Ne daj Bože, ko Romeo i Julija da ste završili. Kako, Zari, kako iče, kaže, udarila ga cepija, kaže. A on kaže, ja ga udarila, neću, hoću da prva kaže, nije istina. A on je cipo drva, ne zna ni cipa drva. Preduhitrila si. Da. To su ova ovamo, evo krepeć. Doli tamo, od oraha grana neki. Sjedio, kaže, uladla gusca. I on ona, ja ne znam što je ulegu. Legne, ležu, očuti kočijaš goni kola i konjska kola i konje. On se digne, konji se pripadnu, kočijaš upadne, a kočijaš za kanđiju, ubio Boga uhodi. Jesi ti se prva udala iz kuće? Druga sam ja. Ja se još sjećam one priče, znači kad je bilo bježanje. Imam stariju sestru, a sam godinu. Krađa opanaka, je li tako? Vesim, ako sam ja zapamtio. Nismo imali, bila ni opanaka. Ali rekao da su ti zapamtila tako, znači, tu krađu prije tebe. Pa mi u školu išli, ukrao mi nove opanke u školi. Ono je mislio sam na sestru, na brata. Ko je se prvi oženio kod tebe udao? Pa udala mi se sestra ovdje u selo isto. To je prije tebe što je došla? Prije nadalje. Je ona došla krađom? To te nisam pitao. Jes, krađom. A ja mislim da krali opanke ovako u školu. Pa ne, ja znam da je Besim pozajmio opanke da bi tebe obuo kad ste išli kroz snijeg. To je kuk sam zapamtio. E, mi smo se ukrale obe. E, pa interesuje. I mi smo morale deverat šta god nam je se trefilo u životu. Moraš da verat. Otac kaže, meni nemate kud, niste pitali, prije bili roditelji iz Afrikana. Meni nemaš kud. Ubilo te, pribilo, eno ti Bosna. Ja mislim, to je Bosna, baš moram ići. E, mlada došla luda. Ja mislim, moram ići u Bosnu skočit. Ja sam mogla pobić koliko puta. Ode u Bosku, što me briga, mogla sam otići, ali neću. Zatrudila sa svojim jedom i nisam htila. Kuću ja svoje dijete, neću ga ni ocu nositi. Pa deverala dok je došao 2 godine u vojsci bio. Ovo je iskreno bilo sa ja, kibe šta? I prvi put. I ovo je iznenadilo mnoge i gledalce, toko? Ljude, ovako kad me sretnu, kad vas spomenu, kaže, pa žena kaže iskreno, često kaže ne ljuti. Pa ljudi, to je sve istina, istina. Nemoj se istine nikad. Ja se ne bojim, on kaže meni, kako možeš onako, preko ne znam ni ja traka u ženi, ja to sve zapamtila, to ide ko išta. Ja sam sve zapamtila. I svekrva kaže, samo mene sluša, njega nisam nikad pitala. Moraš pitati svekra i svekrvo, on nema ga nigdje, ode. I brinula se o njoj, rekla se, 33 godine, evo ti rekao. 33 godine, ja je zatekla, imala 50 godina. Eto, 50 godina. A majka je znači 80 i nešto. I 6 živjela. I ako sam došla mlada, luda, ja sam mislila da ona mora ići onome sinu. Ja joj rekla, pa što ona ne iđeš, ja sam, pa luda, ona 16,5 godina došla. Dijete. Ja ne znam pite za kod, kao, aj nam razvi kompirušu, sad znam sve živi. Jel to ona morala naučiti? Ništa, neće mi niko kazat, ništa. Bila je njegova sestra s djecom došla. Došla onako i ona se potrafio, on se oženio, evo došla. Evo došla u mene sve karvako isto da je se gipsirao, pripuse šta, on je veli iznenada. Iznenada, i on se oženio i ja došla. Ako je došlo, rekao, čovjek šlagirao se, Bogan pripuo se, ja ne znam šta ću, ja brže bolje učašak da me ne bi vratio. Čekaj sad, ona je bila druga u porodici kada se udala. Jesi ti bio prvi, nisi ja, jel da, ako se dobro sjećam, ti si bio mlađi? Pa ona je najmlađi u sestara. Ja sam ostao sam sa babom i mamom, ja. Rahmetelj.
Nije nikog više. Ono bilo ja, jednoće, kada ste... Nisi... Ma kakvi, sestre bile, čuvale ga. Koji ja ove svoje mlađe urači. A udala prije tebe? Udala se, ono su šta svi stavili, ono ja sam bio najmlađi. A što se onda baba iznenadio? Pa iznenadio. Ja sam iznenadio, ja sam počeo na prelevo. Prije vojske. Možeš se udat voću, hajmo jelah i manet. A taj detalj sam zaboravio. Da, znači ti si i njih iznenadio. Svi smo se iznenadio. U stvari on je tebi rekao da kad te je poveo da nije rekao. Sad sam se sjetio. Sad ćeš ti čut kad me je Fino doveo tu, da ima, prije se zvala gumna. Kod koja ti je. Gdje se vrlo pšenca. Kaže, imamo jedan kolega se oženio iz toj sela jednog, doli smo. Prije 10 dana mene. I viće Muhameda. Ja se oženio. On viće na prozor čovjeka u jedan popu noć, pola dva. Budi. Budi ga. Kaže, eni, šta misliš sad, kaže, ako nam ne dane babu u kuću? Rekao, znaš šta je, a moja nije inaj dido tam. Evo kuća. To se sjećam, da. Rekao, tvoja majka je odavde sudava dobro. Ja odmah odam tam didi, njeni dobutru će oni mene odvesti. Nije meni pipno ni divno, bježali, nisam smila ni blizu njega, tamo li da čuj. Čestita, kak kaže. O, čestita, a ne bi niko vjerovu, noć je. Ja. Da se ja sutra kažem, kakvi, to isti pušćenica. Gotovo. Gotovo, išla sama sa njim, nema nikog. Sama pala, sama se udala, ovdje kak kažu. I kaže meni dido sutri, prek sutri dan, kaže, a da si ti budu došla, mlada, luda, šta ćeš po ona, da si došla, bi tebe odveo. Eto, od matere mi otac. Moja mati ovdje. A vidiš šta je opet život. Znači, da. Evo, nisu vas baš podržavali svi. Nisu, bilo malo upušćan više. Bili su, znači, protiv se. A vidi kako, i opstali ste. A volili ste mi. Jo, opstali ste možda. Čaba, mene su i bili. Mati me bila batom, oni što sam jete. Pa nije mi nikad rekao, znaš, kako se ja sad zovem ili ti. Da. Mi smo znali imena, da se sad upoznam. Ja nemam žive veze kako se upoznaje. Ja sam se udala, nemam pojma. Jo, otišla svom dađi u grad. Dijete pa hajde. Dijete bolan, hajde da čuvam odajde čerku u Zenci. Jo, malo haj u bistro, bila kafana, bistro. I mi se ovako on nas poveo da ja obukli me fino, šišalim kosu. Ko se jedan kad je curca. Obukli me fino i hlače i sve me fino obukli. Hajmo, oće u kafanu tu. I sad naručiva šta ću ja nijem šta ću. To je ono šta ima tu ude. Ja sam isto da me bacilo, šta ćeš ti, hajde, na, daj da sidi, kon je dole bio, on će, tako, hajde. I dovede neki pozdravlja se, sve tako okolo. Sve po redu, ta familija, dajđina i žena i svastika, svi smo bili, pusto. Dovede do mene, kaže, ja sam Jovanović, rekao i ja sam. Ti sam ja Jovanović, nisam ja ni Jovanović. A ti se zbunila. Nisam zbunila, ne znam šta ću reći. Upala se. Prepala pa nisam znala da sam ja čula šta oni govori. Trebao sam reći, ja sam Dudić, ili Sakiba Dudić. I ja sam Jovanović, kaže onaj, ti Boga Sidiku, kaže, otkud, kaže, tebi moj rođo ovdje. A Sidik se dađe ovdje smije, pa što mi nije niko ništa rekao. O, i kaže on, meni ti si ona, bila glupa, pa što mi nisi rekao? Da kako se upoznajem, da si mi rekao, hej, kako se ti zoveš, to je upoznavanje ili nešto, kak? Nije nikam niko rekao ništa, šta je to znači? Mi zbog vam. I onda sam ti ja pošla da sam završila. Haj sve krva, ujutru ću ja ustala. Nisam nikad ni spavala. Ujutru ustala, mlada loži vatr, maksimum. Aj to si znala. Znam na loži vatr. A to si znala, da. Ali nema mi moje nene stare što mi je učila me sve i ovo prest. Što je i kuhat pitu. Što je bila u sobi ovdje kad je dolazio. Ja, duša drag. Ona meni zakuha pitu. Horaj razbit pitu, ko zna zakuhat. Treba pitu znat zakuhat, namenjati u ruci, dobro da je nakuhaš, onda pita mora biti minuta, gotovo. Ali ona meni, haj kaže, hoćemo kompirušu, Safeta mi reca njegova mati i njegova, tako, haj hoći kompirušu, žene navale ujutru. Prije ko se bunam, doje mlada, to nema, upao noći, upao dana, 4 dana se kupe žene. Bože, sada nema nikog kad se udao. Nema, gled, sad je. A ja onu pitu huda zakuhala. Kuham, ne mere, boć ja nju na onu sofu da se ovdje zavratimo. Vas me narod vidi, ja se ne stidim, ne znam. A ona će ti meni, pa bona što nisi rekla da nisam tila ni reći da ne znam. Teko meni je nena zakuhivala pitu. Ja znam razvit, znam krompir nariza, znam sam, mog sum sam bila, to. A veci me moj, nisam te pitao odakle su tvoji korijeni s materine strane? Gore, Varda. Brisnik. Gore moja familija. Kako to je kakanje?
Nije, to gore, arnauti, ako si išao gore. Zenička. Ja. Išao si na Lastavcu, prošao si tuda gore. Odavno moja je familija, ja gore imam... A Brnjice kakanje zvije. Ja. Nešto. Radnovića, gore je Brnjice. Brnjic i Brnjic miješan, pa ne znam zašto. Nema veze, povezali su se oni. Ti sad moraš skaknja dovoš gore. Pa znam, bio sam, snimao sam gore skoro. Dobro je moja mamina familija, ali Ramete imala je tri brata. Nema, sve pomrli. Sve pomrli, jedan je bio u Sarajevu, policajac. A koje prijezme je bilo? Muslić. Jest. I gore imaju obrezniku Muslići, moja familija, imaju Brkići, familija što mi je sestra ova starija bila Rametelj udala, Hasići, sve familija. Onda imam ovam u Selovcima, u Puhovcima, Spahiće. Ja, ali nema, sve ove glavni su pomerli, samo ostala kao djeca i od djeci. A i djeca od djeci se ne poznaju? Poznaju. Ja. Poznaju njega. Znaš kako se došli sad? Kod nas, kako se ukidaju običaji stari, adeti, ukida se sve. Dok su bile jedinstvene hatme na džematu Sliv Babina, bilo je 13 sela, jedan džemat. U drugom smo kod babinske škole, gore selo. I gore su svi išli i na džumu i bajra. Kako su se pošli usitnjavati džemati i metefe, ni se više vidaju ljudi ni familije. I bile su jedinstvene hatme. 13 sela djeca dođu na hatme. Iz 13 sela sve dođu na hatme Teferić. Jest. Sad, u 3 sela hatme danas. Zadam. Nikom ne može otići od familije. A to je, hođe su u 3 džemata, oni imaju paušal što idu. Da što prije završi. Dok su se ukinuli turniri, omladina se više ne poznaje. Ajde. Pa i nije imao niče nitko ti nije. Prije turniri 15 ekipa na turniru bude. Svako selo svoje ekipa. Svako selo po jedno. Mi smo imali 2 ekipe iz sela. Eto, primjer. Koliko nas je bilo. I omladina se znala. Meni danas djece koja se već narasla, vide ja se šćapam. Kaj bilo su, šta je šta klecaš? Kažem ja nekad nekome imam protezu pa me žulja. Sada ja sve pričam, odlok, šta je? Ne objašnjava vašim objašnjava, zamara ti tebe i sebe. Uvoj, kaj ne bolno te mogu, kaj ja bio malešan, kaj zapamtio te, kaj si igrao lopte. Ma ja. I to je se ukinulo. Igranke se ukinule. Da. I gledaj kakav sad vaka dolazi. Momci sa sela, žene se iz Čarši. Ne dvedoši na momke. I došlo je od nas iseli omladin. Ali da su one pravi brakzađanke, razumiješ? Ona je nekad doselila u Zenicu. Ona je završila curca školu, hoće da ide na poslu i šta. Jer ova omladna iz Zenice, oni pravi Zeničani, ja znam pravi Zeničani koja su prezmena. Oni odošli vani. I ostao došli starci. Jer nekad su u Zenici bile male se zvale. Ima dole, bila je Vojvodića put, bila Sejmenska, bila Šestića put, Uzunovića, razumiješ? I bili turniri mahala. Sam ja zapamtio, ja sam bio dole sa njima. Onda je prešlo iz mahala u srez. Znaš, i bili srezovi i bili su predstavnici srezova i kaže, radili su isto što je sad izmislio ovi naši ovaj poticaj. Tad je bilo kad dođe, posjećaš kumpire, dođe, neće spominati ljude koji su, neko ostane anonimni, dođe ti u vrtu, izguli ka jednu kuću krumpira, vidi koliko ima, drugu koliko ima i kaže, toliko kila dole hanđe vodovođe gdje njeno selo, donijećaš. Dotjeraš 2-3 tovara sjena dole, žita. Nema veze, kupit ćeš ti ako nema. A sad su ovi naši izmislili premije i kažu ovi što siju, kaj nećemo sijat ako nema premije. Ovaj kaj neću uvat stoku ako nema premije. Ali u onoj državi niko nije bio. Oni hoće premiju, hoće sve, a državi ne daju ništa. Jer Jarane moj, prije su bile zadruge. Premija nikome, to ti hrani hajmo, što moraš zavati. Čuo se za njega i Šarića. Država sve mora huda davat, kaže nema. On je na Bistrčaku napravio otkupnu zadrugu. I gore je to selo, taj gore kraj, je on digu poslije rata. Gore su sjela ljudi po 10 tona kompira, jer su imali otkup. A i sad da ima otkup, sad nema premija. Ja sjela, vaka erava. Otkupna zadruga i mi ćemo ti otkupit. No li javno mi završi u zatvoru zbog premija. Noliko bogat i on opet, ja ću pokupit ovaj od naroda. Nema ga vidi. Nema. Napravi zadrugu pa će vidjeti.
Ja sam rekao ovima pojedinim našim političarima, gore nekad, na Ratkrsnici, Briznik, Arnauti i Puhovac. Bio dom, srez, gore bila i ambulanta i pošta. Ko smo mi nosili djecu pješke i sve? Pa sve pješke do blizu, sve oca. Koliko? Po 10 km. Sve pješke na leđa. Nema više. Ja mislim da ne. Uopatim djete na leđa na vakcinu gore. To je bilo tako. Mislio sam da ima još. To kut je bilo. Ima gore do sela. Nije to. Ima dalje, ali bilo je to na tri dole. Nema ni kuća, nema ništa bio dom. I kad pogledaš, vidio sve si zemca, nije, 8 km. I kad ja vidim, bio sam ja gore od Bistrčaka onim selima, da i ne nabrajao. Vi ste bi ubilo drvo, ne znam, cripati drvo. Od 900 stanovništva, od 900 stanovništva, 40 km u jednom pravcu i ljudi žive. On se uči po stare dane, sve. Pusti, vadi i sudala voda. Kako, Zari, kako iče, kaže, udarila ga ceplja, kaže. A on kaže, ja ga udarila, neću, hoću da prva kaže, nije istina. A on je cipao drva, ne zna ni cipa drva. Preduhitrila si. Da. To su ovamo, evo krajpeć. Doli tamo, od oraha grana neki. Donio Emir u Rahovu stup, na opeku, i on ostavio kotlade, od toga neko iseć pa obasta mu upijeć. I kako se me ovako zasijekao s ikricama, pa ću ušicama udariti. I ono skoči i moglo mi oko iskopati. A sve sica trebala ta, sve viće, ma ja, samo ti i ne znamo još jedan komšija, dovlačite ta drva. Pa debe ona šta ti fali, istrpaj upeć, tamo se loži, odloži se tim granjem. On išao malo ubaši, tribio i ne stariš, grane i to sve. Što ti fali, ništa drugo i ne radiš. I još od tam je ubio se, eto ti. Uhuj radio. Ma neće ništa da radi, bezuje. Tako sam čuo jednog djedajče, nema, yes. Kaže, uhuj ništa sve, radi. Nema ništa. Nisam, ja sam ono je stajan od toga rekao iše da ne stoji ono. Pa ne, ali ne, nisam. Ne voli da mu se dovlašite do grane. Neću, uhuj, ne voli. Ceplja, kaže, se vrati u glavu, a pita izgori kad je uhuj. Da. Kad a neće donijeti fino drvo. On ne donese fino. Završi ga. Ne mereš završiti, ne mere Emir sve stići. Pa to stoji 10 dana u ovog grana. A neka, Emir, ne mere sve. Dobro si prošao, oko je na mjestu i... Moj jabola. Okrenuo ušice, ti će ušica udariti drvo. Pa misli suvoj pa će se pribiti, još da će. Samo mora glavu razbiti. Dobro, nije se vratila sikra nazad. Pa to je, jo. Jedno će mene ušice pogodilo. Šta god on radi, ili dovoji ruke krvave i glava razbijena. Eto kako radi. Ode ušta, sve dovoj krva, šta ti je čovječe, daj zamotaj. Ma šta ću zamotat, šta si opet, a mene strah krvi. Allah, rekao, šta god radiš. Da se nećeš našao ti ti tako kad ide krvi. Šta si kaže, pa iče koristio glavu. Ja hodam svugdje. Ja sam ljetos otišao na smetu i onako u majice. Jel te propuhao? Ma kakvi je bilo, ja sam se do ovdje izdario sam. Krošu mu išao isto da je mora iskroz na ugrane. Ja sam odozgao sa one krvine od hotela. Da. Kada je nekad bio put kuda se gomili s konjima i sjeno i drva i išli mi i pješte. Ja, sad zarasto, jel? Zarasle to. Ja sam došao, sad niti se mogu vratit, a vidim livadu da izađe. To je šipovit. Zaraslo. Ja sam sam ovako usagio, a imao košulju, svezano oko sebe. Zaboravio. A mi je bilo mrsko obuć, i ja umajis, kad sam ja izašao. Je. To ovdje. Jel zapjevo, zarasle su staze moje. Zapjevam ja. Zapjeva, ovdje on gore. Jel ti naupala? Neće on gore, neće on pred menom pjevati, on pjeva gore. Ponesem ja nekad ovaj... Odvešća njega pa ćemo ga... Ponesem u džepu vakaze. Da ti vidiš kad moj unuk dojde, što se ja ispjevam, kaže on meni. Ti si ona budala da te ko čuje to. Što ima vezi? Što ima vezi tu? Otišao je u školu. On harmoniku ovdje, harmonika govori pjesmu, ali sine ne zna njene po redu, gdje mi kaže. Kako njene, gledaj kako njene zapjevaju, čuj. Nije to naša pjesma, a viš kod nas pjesmi. Ovo je ovo. Drugčije sve mjesta i mjesta. Ima se pravi bečara. Da vidiš kad žene zapjevaju. Ne mogu nigdje da nađem da snimim da mi ko zapjeva. Ma ne znam, Fajkovca gore, ja... Ne mogu nikom. Ja nema ovdje više žena, one mi dvije umrle ovdje, komšinke. Ma mi pjevamo ko... Ma što ti ispratile ljude za... U tri dana, tri čovjeka nam ošle onaj, u vojsku. Mi otišle u šumu, pjevale, kad smo došle sve krve na suju. Ma kako vas nije sti, ljudi vam otišli u vojsku, a vi tamo, a mi pa ona zelene lude. Ma da nama u šumi, makar da nas ne čuje niko. Mi smo se ispjevale i došle kući. I nema, otje su mi umrle žene. To ja kaja da je sve opet deka, sad ne smiješ zapjevat. Ma ja. Ako zapjevaš kaj budala ili pjan. Tako, tako si govorio, sjećam se. Jo. A mi, na nas je bila grupa jedna. Gdje god smo... Ne voli ni mene omladina, niko pjeva. Tu ja mene snaha ne voli. Nema više toga. Ja nisam nikad čula svoje snage da pjevaju.
Ona meni sve kraja, ja imam lada. Ja volim isto zapjevati, vola bi igrat, ali nije da kićma. Ja huda se ufatim za sto, igram ko... Kad sam rekao mogla igrat, nisu mi dali na prvi loc. Ovo prvi put čujem. Znači, da su snahe sve krve, a sve krva je mlada. I one mene savjetuju. Ja onako nekad reknem, ovaj volio popit. Zašto to on volio popit? Dojde izlova, a ja bolam što si, bolam, ja hoću da ne pije, bolam što, stid me svita. I mene ova sad od policajca snaha, kaže, znaš šta je, onda on pojesu ovaj. Kaže, nemoj buna mama, samo šuti kada ovdje. Ona je, mogu ja šutit, ja se hoću svađat, pa ja nek dobijem i šamar, ali ja ću ti reći. U mene to, ja sam mlada, nikad neću ješ čovjekom da govori. Ko vi studo, nikad ne govorite. A mi kada govorimo, bi rekao, mi se svađamo. Čuje nas vas narod u cesti, oba dvoje... Naučio tako ton, ja. Tako nam ton, evo i Emir sa svojom ženom. Priča, bi rekao, doli je rat. I Emir je isti ja i neću... To je do zraka, dobro si mi rekao, onako, ima dobar zrak. Priča, da je ošla ciganka. Hoće, da joj zapiš. On hoće sad da se šu... kaže, što si došla, kaže, da mi zapišeš, ubi me kaj čovjek. Lohko je to, kaže. Kako? Kad ga ugadaš kaj ne ide na vrata, uzmi kaj vode u usta i ja bih progutala, što prije da što kaže gutat. I ne boj se. I čovjek uviđe na vrata, ona vode i drži vodu, šuti, čovjek zaspije gotovo. Prošlo 10 dana, ona hoće. Dragi, vode, jesi me spasio, nikad ti kaj zaboraviti neću. Sam tako kaj nastavi. Znači, samo šutnja. I meni tako moja neđara kaže, mlada, sam šuti. Pa šutnja je zlata. I ja pošla da malo i šutim, ali ne mogu ja, mene će sutra naupasno. U titinoj vojci, kogod je se bunio na ribove, se WC ova, strahota. U tebe to dođe, znači, ko kamata poslije. U mene viću tako, ti si pogrešila, pa jesam. Greši on, pa grešim i ja. I ja to tako, i ja šamar dobijem. Oj, saki. Oj, Bože. To je, što istina je pravo. I mene mlade na savjetovaš. Ali vidi, neće ovako, vidi koliko se, znaš kad smo se upoznali i koliko sam... Neće žena nijena priča. Od tada do danas snimio priča, snimio, mogu reći ovako parova kao i vi, pa i stariji. A nema ovako da kaže žena, ili da je iskreno, da čovjek i potvrdi, ili da i on iskreno. Pa što, tako, on je volio da ja šutim. Znaš koliko sam sreo, možda 2 ili 3 para. Da su, ovako iskreni u ovom... segmentu. A sad ćeš ti čuti, nije život bio med i mlijeko, nije tu bilo... Pa nije nigdi. Ko kaže da je bilo? Nismo se nikad svojili. Ma ima toga kako sve. Sve je tu. Narod laže, on neće čistiti. Ma neće. Što bi rekla jedna njena, kad smo je snimu dan prije 4 godine kolega, ja kaže, laže mete. Pa ja, jes. Laže mete, kaže. Kod mene radi jedan drago, kod Vidović pokojni izbite za poginuo je u ratu. Ono volo loži kaj ne plaća se porez na laganje. Hajde ti nama naloži vatru. To bi ovo već. Gošće se, da ne prolazim kraj njeg. Dobro ti. Znaš šta, dobro je kad nije moraš još zapovjediti. Pa šta ću, kome ću drugo? O, Boga mi se ugasi! Meti malo prvo tije papire, pa onda suhi mali. Malo triješće. Sve ima. Sve o to donesem. Ja ne mrem da oni drvo. Eto, meni sve iš kuće kad njega nema. Vidio sam ovo. To, eto, prošli. Malo ljeti tude budem i sad, to mi dobro duo i rekao da mi moraš skice drva. I ovo ste lijepo napravo, nije bilo onda. Pa kislo mi, puhalo, šator metala, daj svaka. Ovo vidiš, znaš šta je ovo? Razbila lupaću. Ovo je bila lupača, budi više je svoj izvod. Ja. Što je se nekad vaktile. Pa nije vaktile, i sad. Dobro. Lupale se haljine. Se pokisali. Znaš šta je to? Aha, odnese aha. Na vodu, na korito, i lupača s ručkom, ispiraj i... Pralja. Pralja. Ona se zove lupača. Dobro, sad sam... Dohakala, nema više. Gdje ti je onaj čušća se divza tvoj? U penziji. Neki dare ko ode oprat vune pa nek vidiš radi da ja znam i prest. Ja ovako onu lupaču vana više istruhla. Ja ovako da lupam vunu. Koliko je stara? To se vuna. Pa joj je zatekla. Pa znači ima... 51 godina. Pa i ti je zatekla? Zatekla. Pa ti kao je, možeš misliti onda prije tebe još koliko je. A sve napolju bila po strihom ovako, striha, znaš šta je striha? Ali to vrijeme učinilo svoje. Sve mu dođe kraj. A ne mereš oprat vune drugčije, ako nemaš pranje. Pobjegu si mi iz kadra. Oj ti. Pobjegu si. Ti je zaboravili mi ti nalit kafu. Bili smo tamo... Voliš da promiješam kafu? Nemoj, sad ćemo vidjeti ono što si rekla da ne zatijem. Bili smo na moj tamo vodi. Eto, slobodno vidim. Evo vidi se. Ja sam samo uhoj držćim. A sve pojdu. Kad se ražljutim sve pojedo, živo, ne mre... Aha, pojedo. Kad se ražljutim, mogu jest! Apetit se otvori. Ma ja jedem kometla, ne znam šta jedem više, odhuljim.
da me maši, samo da jedim, da ne govorim. A ja, vidi sad kako ja sad dođem do zaključka, malo prije kad sam tek došao, kad sam te pitao, ono izgleda to lijepo i sve ti vičeš, udebljala sam se. Jesam. Pa jesi ti to sad non stop pod hujom? Nisam. Pa šta se dešava? A znaš šta još, on kad je naučio da ja njemu govorim kad doje otkle, a popiju. Ako ja se ušutim, kao, zašto se ušutaro? I sad ja ne znam šta bi ja sad. Ako šutim, što šutim? Tam, naviku bio da ja sa njemu nešto reknem, da on meni suje se. Odmah nešto nije u redu s tobom, kaže. Ja, ako šutiš. Što sam se napila. Pa, zabrine se da nisi razvola. Pa to je to, to je to. Znači, to je, viš kako sam shvatio. Navike, kaže, teško mijenjati. Navike. Ja, ja jest. Mi smo na veliki rat. I ono, ja naviko ratio. Po to bude sve što nešto i opet je što bi. Nije džaba ona pjesma, navika je ljubavi jača. Tako je. Ljubavi jača. To je to. Ništa, evo ja ću gdje suka, ustaniš. Dragi, ovo izmili. Ej, svaka vam čast. Boga mi ste me... Znaš šta, evo, ima se uvijek nešto pričat. Jeste. Da se ne spominja, nešto će se spomenuti i iz onog prošlog i svega, ali tako ima uvijek. Čuješ, ali svašta je bilo. Život je čudo. Ne bi ja ostavila djece ko što sad žene ostave na pravdi Boga. Joj, sretnemo, nažalost. Ne bi ja to mogla. Ostavi otac, ostavi. Sve su žene. Ostave oboje. Oboje. Ma šadi, sad ti ja kažem. Žene su prije deverale, svašta nijedna često. U nas je bila sramota. Sve doprinjela tome. Ja gledam. Hoće i svaka svoje pravo, ona školovala se, hoću sad i ja, i kola, i odo, i neću djeta, neš ti. E. Pa ja ne znam čije onda to djete kad ga mora ostaviti. Pa meni bi unutrica otpala moja. Doj, pa ne mogu ja to. Došla tehnika, eto pretpostavljaju da je zemljotres naštiman u Tursku. Kaže da ga mogu naštiman... Sad će ja nama metnuti da se ugrije hrana, pa ćeš jest. Kad si jeo, kad ovo? Kad sam krenuo. Oj daj, bono, doma je to bilo. Jeste vi dočekovali? Nismo, mi čekali tebe. Vi ste čekali. U minuti. Pomoći ću vam, neću puno. Dobro. Ako ćete dočekovati, pomoći ću. Hoćemo, hoćemo. Rekoš ti, neću dočekovati, ali neću. Znači, malo. U minutu, kaže, ja pratim te. I onaj, što piramida vodi gore u visokom same, kaže, Senad Oću Petrović. Što sad, hoće on u gdje mrežo pet i ono. Jedno, ovaj, Amerikanci zabranjuju mu KT, kako se zove onaj, tamo na mobitelima, da se ukine. A ti, kaže, naprave ti, kaže, u mikseru, da ti žena pravi kolače i on vidi da ti pravi kolače i pričaš, sve kaj je zna. U minutu, kaže, rade. Imaju i sad iPhone, mobitel i ovo sve ostalo, to ne kaj će. I ovako smo mi sjedli u jednoj kafani, ali kod bolnice. Došli su ovi iz bolnice i ja igraju biljara i oni su sjedli, ja sam sjedio ovako za šankom. I upravo ovako se zapričalo svemu, kaže na jest, napraviš je čuda. On ja bi rekao, uljivo da hoće napraviti televizor i da ja mogu, ona me je tamo na televizoru opsavat nešto. A da čuje u tom trenutku? Da on čuje, oni su se uvalili u smjeru. Tu tehnologiju hoće, jel? Kaže, oni besu, svašta smo čuli, ali nismo tu. I to, je sad, to je inovacija. I sad, povezano s ovim jednu anegdotu ispričat. Bila je nagradna igra na televiziji i ko osvoji prvo mjesto, to znaju, ispunjava mu želju koju god kaže, jedan mali osvoji prvo mjesto. I doveli ga, studio, šta ćeš mali, šta hoćeš? Kaže, znaš šta ću. Možete li kako da ugradite mi na televizor brisač? U mene, kaže, babo, gleda utakmicu i je i materi sam pljuje, a meni viće, briši, kaže mali, da mogu, kaže, brisa. Znači, patent, jedan. Yes. Ima ti, jer ova ne smo da ispričamo, možda neću biti do sada. Čuo si danas od Dina, hoću. Ko nije? E, gledaj, kaže, njemu žena, ajde, efendija, mišinu, nakupi žita, nosi u mlin. I sad ću raditi dok se sameri pa donese. I hođa je odnio, mlin je mlio, neće završiti, mora, i on se popne na drvo. Ali istrebi još kafe, ja vidim dršće u tebe ruka. Neću više kafe. I on se popne na drvo i pođe sjeć granu, ali je na grani, a do stabla sjeće. Neđe čovjek, pogledao, kaže, bolan hođa, što tako sjećeš, upašćeš, da ti, kaže, znaš. On je osekao i upadne.
ustadni pa poleti za onim čovjekom. E, stani. Čovjek stao, šta je? E, ti kaže, kad si znao da ću ja upasat, znaš kad ću umrti? A kako ću bolan ja, znaš i znaš. Kaj njemu čovjek, kad ti gusca u vladi? I on je ono pokupio, mišinu na leđa, uprti, krene kuće. Dođe blizu sela gre, sjedne, sjedio, kaj, ladla gusca. I on ona, ja ne znaš te ulegu. Legne, ležu, očuti, kočijaš goni kola, i konjska kola i konje. On se digne, konji se pripadnu, kočijaš upadne, a kočijaš za kanđiju, ubio Boga u hođe. Došao hođa kući, puno alvija ljudi, hođinca, dragi hođa, džes, kaže, bio umru. Kažu, kako umru? Bio umru. A da nam kaj hođa reci, kome je najgore na ovom svijetu? Najgore je kao ko konje pripada. Pst, da ne zaboravimo još na kraju napomenuti da ova, kao i mnoge druge, odnosno bolje rečeno, sve naše priče možete pogledati na našem YouTube kanalu tatabrada.tv, gdje svakoga dana imate premijerna prikazivanja svih novih priča. Da, premijerna, prije nego što se prikažu na TV kanalu. Dakle, šta čekate? U dva klika možete nas zapratiti, dati podršku i uključiti da vam svakoga dana stižu svježe obavijesti svake naše nove priče. Nigdje drugo nego Tata Brada TV.